Ljudi moji, halo, da vas pitaš one, brat, da li ste ikada bježali od ogromne bebe u Robloxu? Ako niste, e pa danas ćete da bježite sa mnom. Jeste, jeste, nema impeta i bolje što ga nema, jer bi ga samo onako morao čekati, burazeru moj. Dobrodošli, halo, odmah na samom početku, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, idemo na ovom klipu. Dobro me sad slušajte, šta će vam što ne, brat, reći? 4 lajka, nije ovo 4, ovo je 3, znači 4, ovo je 4, braćo moja. 4 lajka, odmah je set i obavezno lupte svi subscribe ukoliko ste novi i upalite to zvonce, znači pogledajte bebe, jes ružda, mislim šta da radim, beba je ali ružda, što jes i želi da pojede ovog ovde doktora, međutim, ja moram nekako da pobignem odavde, znači ovde sam bio kad sam tek ušao u igru, i pa sad ovo pretpostavljam da moram ovam kroz vrata, ne moram. Dobro, da me ne slučajno pojesta koje se približim, ajmo polako, možda me mora da pojede, znate vi kako to ide, aha, dobro, nije ništa, gdje onda treba da idem, halo ljudi, braćo, gdje treba da idem, vidi merdevina što su napravili, dobar, Roki, znači ovdje je nešto crveno, vjerovatno alarm se upalio, jer beba je popdala, ljudi moji, tako da, držite mi fige, da ja danas preživim, opa, bravo, Šone, sad, tu, bravo, joj, evo nekog doktora, burazir, ne mogu ti pomoći, žao mi je, moram, ja nekako da se izvučem, au, ljudi, ovo je teško. Znači, djeluje ono možda lagano, ali poteško je. Op, sad tu. Dobro, i gdje sad treba da idem? Ovamo kroz id ne mogu. Aha, evo ga u vrata. Dobar, halo, prijatelj. Pa prijatelj, kako povjeće? Šta je ovo? Šta je ovo, otkad u bolnici postoje zamke, ljudi? Znači, onka, ovo je beba, ovo je bebno maslo, sve ovo beba napravila, znači 100%, brate moj, okej, idemo dalje, evo ga ovdje, ovi, kak se zovu, bolan, kak se zovu, joj, evo, TFS, da li je moguće da ja ne znam, eno, zagideš, ovdje je isto ništa, kak se zove ovo čudo, napišite dole u komentarima sad i odmah i usput ocijenite ovaj obi od 1 do 10, jer meni je mozak zablokirao i ja ničeg ne mogu da se sjetim, joj, pa vidi ovi ovdje bebe. Vidi, pa halo, pa neće me ovakva normalna beba ganjat, nego nenormalna, ljudi moji ljudski, pa da li je ovo moguće, dobar, prešli smo i ovo, ljudi, evo ga, znači izgleda, nešto je prljavo, pogledajte vi ovdje, znači ovo je beba, ova velika se pojela, izgleda i bacila, znači nije dobro, opa, ali ja prelazim ovo ko ništa, ja ovo prelazim ko ništa, realno, dobro, samo što sam rekao, ja sam zaginuo, nema veze, koji, šta je ba ovo, ljudi, igrica se pokvarila, nije, ma, halo ba, pa nemoguće, pa vidiš da je moguće, Šone, konjino, moraš polako, međe da je jedan, to je to ovdje, jel mogu pritisnuti, ovo ne mogu, halo, jesu vrata, aha, otvorena su vrata, izvinite, molim vas, au ljudi, halo, evo velike bebe, spava, prijatelj, kako ćemo, prije moja, lako ćemo, molim, ne znam šta, pričam, jer sam trebao možda ovdje sam slučajno pao, ne smijem u bebu probuditi, halo, ne, ja mislim da ne treba, trebam da se vratim gore, što znači da treba da skočim dole, razumiješ, kako bi se vratio gore, sasvim logično, bravo, Šone, pa da li je ovo moguće, ljudi moji, da li je ovo moguće, nek meni neko bi, šta smijem ja, pa ne smijem, pa sasvim je logično da ne smiješ po crvenom hodat, znači, ali, bože, ljudi, nisam sad zakačio ovi crvene boje, opa, tu, bravo, nemoj sad pa što nadne, što mogu ovo preskočiti, bravo, mogu, sad ćemo tu, bravo, pa tu, dobar, i to je to, ljudi, jesam prešao, molim te me reći da sam prešao, jesam, ali malo sutra, mislim, prešao sam onaj dio, šta je sad ovo, halo, Roki, kakve su ovo životinje, šta je ovo, je li ovo zec ovdje, čuj zec, možda i jes, možda nije i nije, možda sam lupio, šuti, lijep obi, brate moj, sviđam se, prijatelju moj, opa, dobro, nisam uzor nikakav checkpoint, možda da nema tu, nema, okej, pretpostavljam da je ovamo, nije dobro, ljudi, halo, ovo niko ne voli, ovo je bot, znači, bit bot, molim, šta šuti, Šone, skoncentriš se, znači, ne. Smir se, prebrsam, ljudi moji, toliko sam levela prešao za ovih 4-5 minuta, da to nije normalno, tako da moram da se skoncentrišim, tako je, jel tako, doktore, šta si u šoku, šta gledaš tamo, koljino jedna bježi odatle, stičite beba, ja budali, skoči tu, a moramo malo ranije da skočimo,
Dobar. Sad ovdje. Opa, bravo. Sad ćemo mi ovo prijeći. Ljudi moji, to je to. Halo, gdje sam sad? Oj, šta je ovo crveno, ljudi? Izgleda da su ovo ljudi koji su pojedeni od strane bebe. Znači, moram da se pazim, ovo je nešto bilo preteško. Okej, mislim preteško. Gledajte kako nešto propadam, ne znam šta se dešava, ljudi. Mogu li odmah skočiti ovamo? Mogu, ali ne mogu, razumije. Znači, mogu, ali ne mogu. Okej, ovo je toliko tanko da nije izvodljivo hoda. Znači, moramo da se pazimo, ali me nervira ova voda dole, šta je ovo već? Opa, sad tu. Pa tu, pa ovdje ja ništa ne vidim, bravo. Ali dobro, uspio sam. Samo se nadam da sad neću pa sad kad pao, ja ne više igruju ovu igricu. Nema pojma. Ma nema pojma, vrać. Opa. O, ne! Ujebote, fuzbal špile. Šut šane. Što nadne? Šuti, brate moj. Šuti, dobro je. Ajde, sad ćeš opet doći do onda. Znači, samo malo. Samo malo, molim vas, nemoj da mi je ko smetao, razumiješ? Jest onaj brat smota niža, ne može da priđe ovo. Mislim, malo je zeznuto, ljudi, možda djeluje ono lagano. Mislim, kad ja prelazim, sve djeluje lagano, ali vjerujte mi da nije. E, u nas dalje, šta je ovo bila? Halo, šta je ovo? Ovdje su isto neki ovi, neke heme, neke zezancije. Okej, dobro. Dobro, nije dobro, pa nije dobro, zakači, mislim, prerano sam skočio ili sam prekasno skočio, ne znam ni ja šta sam, ali da je dobro, nije, opa. Ko izbroji koliko sam zaginuo puta, znači, dobija srce na komentar, ovaj skok je nemoguće, odmah da vam kažem, znači, ovo nije moguće da se preskoči 100%, molim te, ajde sad ću da uspijem, zapamte, šta vam je Šone brat rekao, znači, doćemo. Otle, skoči, bravo, evo nas u kuhnji nekoj, u kuhnji, pa stvarno je s kuhnje, ljudi, špored, ovo ono sve imamo tu, znači evo i frižder i toster i mikrovalnama, odlično, ajmo mi dalje, jao, sad se moramo igrat, moramo pogađat, nije dobar, dobro, crvena je sigurno, pa je posle crvene zelena, nije, znači crvena, jel to ta priča, samo da vidimo. To je ta priča, sad crvena opet, mada, što ne, brat, skonto, pa dajte mi, bola, halo, dajte mi šta teže, ljudi moji, kakav sam ja master, pa džej, neće biti master, če ovo, skačem, ljudi, halo, ne, stan, ovdje moram skočiti od ovo, a ovamo, bravo, što nadne konju, znate kada će sad ljudi moji priča ovu, možda nikad, ako ne tad, onda nikad, molim. Ja evo nešto kontam da ovo ovdje nije izvodljivo, znači nije izvodljivo u buratoru moj, halo, pa pazi ovu, moraš ovdje kao skakat, dobro, ajde, i sad moram ovamo skočiti, kako da ja tu uspijem, meni neko objasni, molim vas, znači nek mi neko objasni, ajde, oj, malo mi je sad falo, može ovo, ovako, bravo, pa vidi sad, što me ovako ne odbaciš kad skočim tamo bliže ivici, konjino jedna, vidiš, neće. Aha, oči, to, aha, juju, dobar, ja sam mislio dole treba skočiti u rupi, ja mislio ono dole rupa, zapravo sam trebao ovdje, dobro je, pa trebao sam samo da pratim ove strelce, ja sam i ja budala, nemojte mi se smijet ljudi moji, ništa, jaj, vidi ovog ovdje, dobro, polako, sad tu, ovo ne trebalo da bude teško, sad tu, pa sad tu, gledajte, po cuclama skačemo u 16, opala, nezgodno je skroz kuda po ovim tankim žicama, ajde, tako da kažemo, bravo, sad ovamo, ajde, šone, brate, moj, nemoguće, oj, prepuo sam se da sam uzao checkpoint dole, halo, zamislite tu, braćo, zamislite da sam uzao onaj checkpoint, en, sad neću prijeći nikad, znači nikad. Ljudi moji, još samo malo mi je ostalo, znači samo malo mi je ostalo. Pazi ovo, op, tu jedan skok, pa tu. I sad ovdje, posljednji skok, nemoj, molim te da padnije. Šone, brate moj, bravo. Sad skoči tu, ma to je to, idemo dalje, moram ovo, znači skonto sam odmah na početku šta moram, pošto samo, bukvalno samo me, ovaj, razumiješ, tjera naprijed, da idem tako da moram da se pazim, najbolje ovako skakat, pazi, dobro, ušao sam ovdje, au, ljudi, valja sad ovdje skakat,
Pa šta je ovo Rocky bolan bolan? Pa halo, koliko ima ovog čovječe? Znači, hoću li ovo skoro prijeći ili neću? Šta se dešava? Šta se dešava? Op! Ne! Dobar! Dobar, dobro, ovo me usralo. Znači, ovo me usralo što bi se reklo. Pa šta je sad ovo bolan? Aha, sam potvrnim svima koda, dobro. No problema, znači za mene nema problema. Znači što se mene tiče nema problema. Ja ovo prelazim lagano. Koliko je dug ovaj obi, živo me interesuje. Evo ga i neki vojnici tu. Halo? O, ljudi, beba dobila super moć. Beba dobila super moć, znači moramo spasiti. Op, au, pa kako da ja ovo pređem u razrumu? Kako da ja ovo pređem, ovo je preteško, ljudi. Ne, nemoguće. Bukvalno moraš na sreću da ideš, ajmo. Bože, pomoć, znači ovako uza zid, eto, što sam išao, znači polako, sad tu, pa sad tu, pa sad, ajde sklon se, bolan, sklon se, nemoj, molim te, oj, toliko sam blizu da pređim, sad kad bi zaginuo, ne znam šta bi bilo, možda bi rič kvitovo, ali ne bi zato što prelazim, dobro, tu je checkpoint, ajde, nek ovo nestane, bravo, Rocky, opa, sad tu, pa moram biti brži, što ne mogu biti brži, ljudi, ajmo. Joj, jel moguće ovo da mene jedan ovaj laser ubija sve vrijeme? Ajde sam, požur. Ne! Ja ne mogu vjerovat, toliko sam bio blizu vrata da ovo nije normalno, ljudi. Ovo nije normalno, znači kako sam mogao da ne uđem ovamo? Znači tačnije da ne stignem do vrata, ovi laser mene zezaju. Znači ovi laser mene zezaju, dajte, molim vas, ajte ljudi. Ajte, ba nemojte da se zezamo, bratine. Bratine, možemo mi to, ajde Šone, Šonadne, to, brate moj, to legendo, i prešao sam, braćo moja, neser, stani bol, to je to, prešao sam, konačno sam uspio da pobjegnem od ove bebe, odlično, znači braćo moja, to je to što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste like, share, subscribe, i aj zdravo, pojdok me beba opet nije lovla.